Pa očekivanja su da budemo bolji nego što smo bili u prethodnoj. Da imamo prepoznatljiv stil igre i kroz pripreme nadam se da smo došli do toga, ali nismo baš skroz, nekih 60-70% smo uhvatili stvari, ostaje nam tih nekih 30% koje će nam doći kroz prvenstvo. Ja sam to rekao i momcima još kada smo se okupili, da ne može ništa da bude kristalno jasno posle 3-4 nedelje. Doduše imali smo mi taj period pre toga, ali ekipa je dosta se izmenila, imali smo dosta ovih omladinaca, proveravali smo, tako da, ajde kažemo, ove pripreme su glavno što je trebalo se desi, a kroz prvenstvo nadam se da ćemo se dodatno igravati i podizati nivo spreme i forme.